Stvarno, svako bi poželio da ima takve uručiće kao što ja imam. Ali bi mi svaka pomoć dobrodošla. Prošle godine sam rekla da mi je stvarno zid bio ugrožen i bio je sklon padu. Pa su organizovali i lokalna samouprava, a i jedna organizacija, profesor Jovan, mislim, stvarno, i on nam i dan danas pomaže svesrdno. I sanirali smo taj zid, lokalna samouprava nam je delila prozore, pa smo promenili sve sve PVC stolarija. Ovo mi, to mi sad za Uskrs, jer donačelnik je mnogo mi znači, i mnogo mi znači pomoć, hvala ga donačelniku, i direktorici Centra za socijalni rad mi pomogla da spremimo acu za ekskurziju, i što smo im omogućili da aca moj ide na ekskurziju, mislim, išao je moj rodni kraj u Novi Sad, jer ja sam iz Novog Sada, sam baš iz Bačke Palanke, i baš mi mnogo rado i hvala im u srcu što smo omogućili da vidi taj deo naše zemlje i da vidi odakle moj baka.